Biću zdrava i vesela, uživaću svoje porodici, osjećaću se smireno, udobno, ma šta da se dešava. Autosugestija, to zvuči u svakodnevici kao nemoguće, ali je vrlo lekovita. Moja gošća ima 80 godina, virtualnu rock grupu nazvanu Zabranjeno kukanje. Profesor dr. Spomenka Mujović, profesorka medicinskog fakulteta u penziji, predavala je histologiju i embriologiju. Dobro jutro mi želim i dobro mi došli. Bolje vas našla. I toliko sam srećna da vas upoznajem, a moram reći gledalcima da sam vrlo onako sebično za svoj gušt ovu priču izabrala ovoga jutra. Hvala. Hvala. Ovako. Nismo se mi slučajno ovako pozdravile. Malo pre kad sam vas zagrlila, vi ste mi rekli treba srce na srce. Treba se grliti tako da moja glava dođe na tvoje levo rame, tako da nam srce dođe na srce. Šta tako poručujemo jedna drugoj? Pa poručujemo da je ljubav najvažnija stvar na svetu, apsolutno u ovom našem životiću. Vrlo prolaznom, jer glavni zakon života je prolaznost, mislim, i svega drugoga. A mi se, jadni, skrpimo tako s nekim problemom, pa ni mrdati ni tamo ni ovamo. A sve je tako. Pa volimo da uzdišemo, pa da kukamo. Vi kažete zato zabranjeno kukanje. Pa da li je kiša, da li nije kiša, da li je dugačak red u pošti? Koliko vremena, nerava i neke dobre energije koje imamo izgubimo na sve te stvari? Pa naravno, zato što mora čovjek da se osvesti ko je, gde je, šta je i tako dalje i tako dalje. Međutim, mene su pitali u inostranstvu, pošto sam dosta proputovala ovamo. I radili ste, da. I radila sam, kao po čemu se razlikuju ljudi na raznim meridijanima, razne nacije i šta ja znam. Ne razlikuju se ni po čemu značajno, jer plaču za iste stvari, smeju se na iste stvari. Ali se razlikuju po širini mentalnog prostora. Jer jednostavno imate ljude, ja volim ljude sve i ja razumem, jednostavno razumem, indoktrinirani smo svi, ali neki baš imaju ono ovako kao konji, one amove, da, granice, i nikako ne mogu da prihvate, odnosno da dozvole sebi da uče još nešto. Pa šta, pa ne moraš ti da prihvatiš ni Budino učenje, ni Rumijevu poeziju, ne moraš da prihvatiš, ali bi lepo bilo da se upoznaš. Ali postoje ljudi kao vi koji celog života uče, uvek im je malo. Vi ste i profesorka bili na medicinskom fakultetu, embriologiju, ili tako, i histologiju. Predavali ste u inostranstvu, putovali, istraživali, učili. I tek ste na početku nekih novih učenja, jel da? A to je mali delić života, to. To svako normalne inteligencije može da se determiniše šta hoće. Od škole, na primjer, da završi. I to ide tako. Ja sam se determinisala da završim medicinu za 5 godina. I tako je i bilo, iako govorila sam momcima, ja sam došla, studiram, ne zabavljam se ni s kim, međutim, ipak sam... Malo ste se i zabavljali, je li tako? Ne malo, boga mi, nego sam udala se za vreme studija i rodila dete. Rodila sam dete neposredno. Diplomirala sam, pa sam rodila dete. Održavala sam trudnoću u bolnici i izlazila sam sa mantilom bez otpusnice za zadnja 3 ispita i uspjela sam da završim fakultet sa tim oktobrom koji sam inače sebi zacrtala. E, kako su reagovali roditelji i okolina? Je li bilo komentara da li ćete vi to uspjeti da završite fakultet, da imate i dete, se zaposlite? Pa ja sam završila fakultet, rodila sam se u martu, a diplomirala sam u oktobru. I onda sam još moju doktor zamolila da odstažiram ginekologiju dok sam još u bolnici. Kad ste već tu, jel? Jer mene ništa nije bolelo i tako. To je, kažem, mene i dalje, ja učim i dalje. I jedan od, ne znam kako drugi ljudi i šta, ali uglavnom postoje te neke privlačnosti prema filozofiji, prema religiji, prema... Jer religo znači poveži se ponovo. Ligo, ligare ili ligere, ligo, ligare, mislim da je glagol, religo je, poveži se ponovo sa čim ili kim, sa izvorom nekakvim koji je nama ljudima nedostupan u smislu nekog razumevanja. Tako da sam ja imala jednog od učitelja, jednog zen majstora iz Koreje, koji je podučavao don't know. Znači, don't know na engleskom znači i ne znam, i ne znaš, i ne zna se. I onda je njegovi neki učenici, pa taj don't understand, kaže... A on kaže, ne učim ja understanding, nego učim don't know. Znači, neka vrsta stava da ne znaš ništa, to ti daje mogućnost da naučiš. Jer ako već znaš, gotovo. Sećamo samo onima koji misle da
mnogo znaju i sve znaju, ali da vas pitam, jel nisu slučajno boje na vama? Jel vi ste često u bojama tim veselim, životnim, jarkim? Ja uvijek u bojama, vidite, to je zanimljivo, ovu haljinu mi je poslala iz Makedonije moja obožavateljka sa Facebooka, koja ima salon, Džartovska Magdalena. I ajde, reko, baš da obučem bar jedan put, pošto sam je dobila. Ali pogledajte tamo kako se uklapate u boje našeg studija. Pa ovo je neverovatno. Pa šta ćeš? Nije slučajno, je li tako? Pa tako, možda i slučajno, nema veze. I sad, čitala sam mnoge tekstove o vama i gledala vaše televizijske nastupe i toliko mi je rečenica važnih privuklo pažnju. Između ostalog je jedna, gledam svakog dana da mi srce zaigra. Odavno nisam nešto lepše čula. I onda sami nađete način da vam srce zaigra. Da li ste sa unuci ili decom, da li sadite neke biljke, da li nešto kuvate, primite goste u kuću. Koji su još načini da nam srce igra, da možemo sebi i u nekim možda teškim momentima da napravimo te mali gušt? Pa naravno da mi smo svi, dakle, bez obzira što smo svi isto, ista porodica, ceo globus, mi smo isto tako vrlo posebni entiteti. I svako mora da, ja uvijek predlažem eksperiment. Eksperimentiš i sa hranom, šta ti stvarno prija 24 sata od jela, na primjer, i razne stvari. Ja, recimo, gajim cveće, volim cveće, imam dosta toga i na stepeništu i na terasi. A drugo, ima nešto što me uvijek nekako sramota da kažem, a to je nešto što sam ja nazvala plemenita svečana tišina. Jer ne trebaju meni, ja kažem, ne trebaju mene da zabavljaju ni unuci, ni praunučica, ni niko, jer ja imam podstanare u glavi. A drugo, znate onaj zvuk školjke kad stavite na uho, to je ta neka vrsta te tišine. I ja sam to, pošto sam ja, jeli, naučnik i volim da razumem, a tu nema, to je nešto sve prožimajuće, nešto što bi mogli da nazovemo duh sveti, a sad se fizika i religija su se poklopile i govori se o jednom zajedničkom objedinjenom polju, kvantnom polju svih mogućnosti. Šta bi to moglo biti nego božansko polje u koje ti zapravo možeš i kad ti je jako teško da pošalješ svoju nameru, svoje želje, svoje namere i ovo ono, a ima naravno i ono nečega što ja zovem zdravstveni marifetluci, pošto sam ja Bosanka, jeli? Jedno od tih marifetluka je kuckati u grudnu kost, to sam pre neki dan rekla i na Uni ili ne znam gde sam gostovala. Zato što treba preći iz glave u telo. Trebalo bi, kad si ono baš u jadu i bedi, preći odmah iz glave u telo, kako god. Fokusirati se znači na telo. Jer onda se um, hteo ne hteo, fokusira se na nešto drugo ili bar delimično na nešto drugo i oslobađa se, opušta se um. Šta bi bilo još dobro da radimo za dobro jutro? Evo, ja sam jutros napisala ono, zdrava sam, jaka, kao perce laka na muškom rodu i ovom. Zdrava sam, hrabra, vredna, što nisam baš što se tiče kućnih posla. Ali dobro, mogu sam sebe malo da slažem. Zdrava sam, hrabra, vredna, jaka, trčim kao perce laka. Na primjer, a i za muškarce isto sam napisala zdrav sam, hrabar, vredan, jak, kao perce lak, spreman za svaki korak. Na primjer. I sad to ispada kao ha, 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 pa i treba ha, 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 ha do posljednjeg daha, jer to su te visoke vibracije radosti. Treba nešto učiniti za sebe što će te obradovati. E, baš tako kad kažete ha, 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 smeh je lek, je li tako? Smeh je lek i napisala sam ćirilicom i druga strana latinicom. Ovako, dobro. Jeste, a ovo je to glavno učenje na tom recikliranom kartonu, ovome što je iza. To je to učenje don't know. Jer često ljudi ne znam, istražujem, eksperimentišem. I to je to. U svim poljima života. A ne, odjednom se naljutiš. Neko ti nešto kaže, ne sviđaju mu se, ne znam šta, tvoje kolena, noge, ne znam ja, nos, šta. I ti se kao naljutiš. Šta ima da se ljuti? Ima svako pravo da misliš što god hoće. Mislim, mnogo mi se svidalo ovo zabranjeno kukanje. Imaju ljudi koji tako uđu u taj film i onda godinama mantra svakodnevna. To je tako niska frekvencija, bez obzira da li ti ljudi žive duže ili kraće ili šta ja znam. To je jako ružno. Šalješ u etar nešto ružno. Kome kukaš?
sad recimo moj sin da me obožava, ne znam koliko, on ne može moje bolove preuzeti. Ni ti koji čije bolove može. Uvijek deci treba reći, super sam sine, ne brigaj. Sve je to prolazno, trenutno sam malo ovako, super sam. A ne zove sin iz Amerike, ona se stalno žali, kuka. Ma pusti bre, što zabrinjavaš dete džaba. Vi kažete da u narodnim poslovicama je čitava istina ovog čovečanstva i kaže ni u gori o zlu ne govori. Da, da. Ne treba sebi predviđati zlu budućnost, ni tikome drugome. Treba slati blagoslove i sebi i videti sebe u budućnosti. To je jako, veoma je važno, to nije samo Luisa Hay, nego mnogi drugi plemeniti ljudi, da imaginacija je također velika pomoć za ozdravljivanje i za čuvanje zdravlja. Znači, vidi sebe zdravu, jaku, vrednu, hrabru kao percelaku. Jer kad si kao percelak, nema bolova. A drugo, bolovi se smanjuju. Kad ne oprećaš pažnju, ne vežeš se za njih, joj, mene boli, pa šta će biti, pa kako će biti, bit će dobro. Onda telefoniraš pa samo o tome pričaš. Mako ješta čoveče i onda sa komšinicama i sa svima. Ali ste isto tako rekli da ako ne poslušamo naše telo dok nam onako tiho šapuće, čućemo ga kad krene da vrišti. Da, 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 da. Vrišti, vrišti. Tako da se ljudi, neke osobe su se razvele, tek kad su počele stravično da krvare i na nos i na matericu i onda shvatiš da je đavo odneo šalu, znaš, da tu nema, nije niko kriv, nije niko kriv. Znaš, ne znam da li si udata i da li imaš decu, ali bez obzira, niko nije kriv nikome. Mi, hvala Bogu, za razliku od drveća i cveća, mi se možemo skloniti sa terena. Uz puno ostaviti ljubavnu, ovako, šta ja znam, kako da kažem, atmosferu. Ali nismo mi dužni da slušamo nikoga ako nam se to ne dopada. Nikada. Nikada i nikoga. Jer ja sam često našim rođacima govorila kad dođu da se žale na neki zdravstveni problem. Kažem, izaberite doktora pa u separe. Zato što je moj muž, koji je isto bio profesor na fakultetu, i ja smo imali različita mišljenja. Znači, jednog od vas, doktora, da izaberu, pa u separe. Pa u separe. Jer ja imam svoja mišljenja. I da vam ne pričam, ja mogu da pričam ko Šahrezada 1001 noć, ali sam se uverila na puno mesta da je istina da mi sami sebi najviše možemo pomoći. Da ne ponavljam priču moju, da sam ja tu instrukciju dobila kad sam bila vrlo mlada. Sama si između zemlje i neba i samo ti samoj sebi možeš pomoći. Kako? Kaže, postani najbolji đak u razredu. I ja sam od tada počela da studiram. Sa 10 i nešto meseci godina ja sam počela da studiram i religiju i filozofiju i književnost i matematiku i sve živo i postala sam najbolji đak za 3 meseca. Naravno. Pa šta? Ako ti odlučiš nešto i odrediš, nisam ja nikome pričala, ali ja kažem roditeljima, pitajte dete od 10 godina da vas posavetuje, pa i od 8. Slažem se. U nekom problemu. Ja svoje dete pitam i toliko sam nekih onako saveta koji su tu. Kao da je tu je odgovor, a ti ga ne vidiš, a dete ga vidi. Da, da, zdrav razum. Deca od 10 godina su potpuno zreli ljudi. Ja sam moje studente učila da decu tretiraju kao odrasle, a bake i deke kao decu. Jer nama, matorima, počela sam da starim čoveče, tek mi je 80 godina. U tim bojama, sa ovim osmehom. Pa, mislim... Recite nam da mi budemo tako mladi u 80 godina kao vi, šta da radimo ujutru? Znam da imate neke recepte koji su zaista blagorodni. Da vam kažem, radite, razne stvari mogu da se rade ujutro. Naprimjer, probudiš se s nekim buđavim mislima, srce počne da ti nešto nenormalno lupa, onda možeš razne stvari da uradiš. Možeš i odmah da protrljaš ruke, da staviš na svoje srdašce i da kažeš moje srce kuca mirno i snažno, na primjer, dišem lako i meko. Jer srce i pluća su jedan organ. Jedan organ. Ako plućima pomogneš, pomoćeš srcu. Ako srcem nešto uradiš, pomoćeš plućima. A u religiji takozvanoj kaže se da srce raznosi po telu ono što mi osjećamo i mislimo. Znači, svaka ćelijica se zapravo truje našim
ogovaranjima drugih ljudi neprisutnih momentalno. Našim zlonamernim, ne znam, smejanjem ili bilo čime drugom. Tako da ujutro, znači možeš u krevetu, pa se meni smeju sad mladi kao, u krevetu da odradiš neke vežbice. Naprimjer da stežeš zadnjicu i butine 108 puta, ono, mislim, šta koga briga. Zatim da savijaš kolena prema glavi, naš udah, izdah, udah, izdah, da se pripremiš i da se protrljaš dlanove i onda bilo šta da ti lepo padne na pamet. Kao, aha, ovo je moj novi dan, sad ću ja u ovom danu da gledam, da ulepšam ovaj svet, a ne da ga još ja dodatno nagrđujem. Mislim, ima toliko toga ružnoga, ali ima mnogo lepoga, što ljudi ne vide, ne vide. Ja posljednja tri godine najmanje, ja osjećam da su to sve živa stvorenja. Čak i aparati po kuća, da ne pričam o cveću s kojim ja razgovaram onoliko i koje je stvarno ono cveta, Bog, dobro, ja ga i negujem, naravno zalivam, dodam mu malo nekad minerale neke i tako to. Ali kukanje je zabranjeno, to je moj rock band virtualni. Znam, zato sam i pomenula. Kako funkcioniše virtualni rock band? Sjajno. Pa sjajno, zabranjeno kukanje i gotovo. Znaš, mnogi ljudi to prihvate najobičnije, najnormalnije i to je to. Znaš, razveseli se, nabaci osmeh na lice, ja kažem. Obuci se pristojno, malo se i našminkaj eventualno, i nabaci osmeh na lice. Nabaci namerno, iako ti se možda ne smeješ. Ali vidite, ja se inače često smejem, ali ja sam ubeđena da i ljudi koji se ne smeju kada sede sa vama, da im vi osmeh na lice izmamite. Prosto takvom energijom odišete. Pa obično se tako i dešava, a ako je neka žešća situacija ogovaračka, što se retko meni desi da upadnem u tako nešto, jer znaju oni ljudi, ja im dam drugu igračku. Ubacim im neku kao detetu, znaš, ono kad počne da vrišti nešto u samousluzi, a ti mu nešto šapneš na uvo i misliš, ubaciš mu drugu neku igračku. I tako, nije, mislim, to postoji ta vežba neke dobrobitnosti, celoživotna, svakodnevna celoživotna vežba oplemenjivanja svoga srca, da ja volim. Nije bitno ko tebe voli, bitno je šta ti, da li voliš ikoga i kako je to, šta je to. I koliko si spreman i da daješ i jeste, da se žrtvuješ. Koliko možda si spreman da uradiš i za nepoznate ljude i za poznate ljude. A kažem, meni je to sada odavno već, pa mene su naterali moji Facebook prijatelji da napišem knjigu. Knjiga se zove Podrži svoj život, žao mi je što je nisam donela, ali da vam poklonim, mislim ono, ali poklonit ću vam sve jedno. Hvala, bit će prilike se ponovo vidimo, da, bit će mi zadovoljstvo. Podrži svoj život, pa ko će ako nećeš ti? A svoj život se podržava i tim nabacivanjem osmeha na lice. Tako da ti šalješ u etar nešto lepo, jer mi smo svi lepši kad se smejemo. Istina. Nije, čula sam čak to, da čovek koji kad se nasmeje poružni, da nije dobar čovek. Ima li istine u tome? Ja ne znam to ništa, ali ja uvek kažem, pošto smo mi, nama je lice inervisano, još specijalno plus, lice, jezik, da ne pričamo što su nam tu, sva čula su nam tu. Na telu imamo samo dodir, a ovdje imamo i okice, i ušice, i nosić, i jezik, i sve to. Tome treba sebi slati ljubavi na taj način. Ja savjetujem svima koji nisu u medicini da kupe atlas anatomski i da nauče da je jetrica ovdje kod većine. Ima mali broj slučajeva gdje je inverzija. Da je ovdje slezina i pankreas, pa treba se njima zahvaliti naglas. Ono, hvala, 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 već 80 godina me služite, tabani, dlanovi. Ima jedna metoda, stvarno, evo, ja čime pomenem, meni počne da, počnu mi trnci, žmarci i toplota na dlanovima i na tabanima. To su nam avenije energetske, tako da kad si jako umorna, legneš makar 15 minuta bilo gde i obratiš pažnju na dlanove i tabane. Znači, horizontala, da srce kuca lako, jer lako je srcu kucati u horizontali, mnogo lakše. Zato se i ono noćom, da tako kažem, odmara. Iako kuca non stop, iako kuca, zato je savjet da kad jednom legneš, bez obzira zaspao, ne zaspao, ne ustaji, ne pali svetla, isključi sokoćala i opusti se. I daj sebi zadatak da nipošto ne zaspiš celu noć. Pa da vidiš šta će biti. Stvarno? Onda ima da zaspiš i te kako. Dobro, dobro. Znači, obratiš pažnju na dlanove i tabane i horizontala.
i horizontala. I onda ujutro polako protrljaš rukice, staviš malo na grudi. Ima raznih jutarnjih. Ne mora se biti disciplinovan. Ja nisam disciplinovana. Jednom sam bila na nebeskom sudu i svašta su mi govorili moje grehove. Ja sam gledala u pod i kajala se, a onda su rekli da sam nedosledna i nedisciplinovana. E, ja sam onda digla glavu kao, pa ja sam samo ljudsko biće, šta hoćete od mene? Da. Rekli ste, niste dosledni, ali ste rekli, kad pominjemo te recepte rano jutarnje, treba popiti pola litra mlake vode. Jeste, ja pijem limunadicu, otprilike pola litra, samo ucedim limun bez... Ali ništa nije obavezno. Znači, nekog jutra ćeš ovako, što bi rekli moji bosanci, nekog jutra ćeš nako. Treba biti prijatelj sam sa sobom. Ne treba sebe tući po glavi i terati na nešto na što nisi spreman ili ti ne odgovara. Znači, treba poštovati svoju izuzetnost, jer svaki čovjek je apsolutno entitet za sebe. Niko takav više ne postoji, čak i da je jednojajni blizanac. Niko takav više ne postoji, pa treba to poštovati. Treba se malo zamisliti. Ej, šta imam ja da se poredim sa ne znam kim i ovom? Šta imam ja da se vređam? Pa nema to veze sa mnom. Ja sam dužna da usavršavam svoju ličnost i da... Eto, koliko mogu. A kako ljudi ostanu imuni na neke loše komentare, negativne? Jer često ljudi vole da se bave više tuđim dvorištem, tuđim životima nego svojim. To je njihov jad. To je užas za njih. A što bi ja u tome učestvovala? Šta ja imam s tim? Bože moj. Ja obučem svoje žute i narandžaste boje, stavim osmeh na lice i u svojoj 80. godini letim. Ja bih tako rekla da vidim. Ne, u 81. Svaka čast. Pa ne mogu da shvatim, cura moja lijepa. To je protutnjalo, to niko ne može da shvati. Pa jao, izvinite koliko imate godine. Šta izvini? Ja se ponosim svojim godinama, sine, samo ti doživi moje godine. To je protutnjalo kao tornado. To niko mlađi ne može da shvati dok ne dođe. I to sam pročitala što mi je bilo zanimljivo. Kaže, zabranjeno je kukanjema. Šta ima neka baba da kuka što ima 80-90 godina, onako lep, pametan, plemeniti Njegoš je otišao sa 39, a neko da dozvoli sebi, umjesto bude zahvalan što je doživeo te godine, on kuka, je li tako? I Njegoševa majka nije dozvolila da se kuka na njegovom sprovodu. Jer u Crnoj Gori se čak unajmljuju oni koji će da žene koje kukaju. Ona je rekla ne. Moj sin nije rođen za kukanje, njega je Bog uzeo tako mladog i lijepog i pametnog i kraj priče. Ovo što smo danas čuli je retkost. Meni je zaista bilo uživanje i hrana za dušu i hvala vam najlepše što ste došli. Hvala vama što ste me pozvali. Ja sam i sama iznenađena da sam odjednom postala... Dobre, ja sam do duše popularna od 4. godine života. Pa sad sam htjela da kažem, kako iznenađenje. Vidjet ćemo se ponovo, ne samo zbog knjige koju rado želim da pročitam, ima još dosta tema koje nismo stigli da pomenemo danas. Pa eto. Hvala lepo. Svima samo šaljite blagoslove, kao i ja, može i ovako i ovako. U Indiji osobe prema kojima osjećate poštovanje starije pozdravljaju ovako, ravne sebi ovako, ali nije to bitno. Ja često kažem, prekrstit ću se kao pravi komunista. Da, bravo.